je Srbija isplatila 90.000 dinara svakom zaposlenom u prethodna 3 meseca. Stranka vodi Srbiju u pravom pravcu. Srbija je centar Balkana. Tu se da podrži kandidaturu Nikole Dačića za gradonačelnika. I svi mi ovde koji se pričali smo vam sa telefonom. Sada vas volim, ajmo 21. pozovite i vaše komšije. Nikola Dačić će vam sad reći. Mlad čovek, školovan, da mu kažete šta sad treba u prošlosti da uradi. Neki lepo uspomenu jer sam prvo za poslednje imao ovde. I to nikad ne mogu da zaboravim. I da bijemo bitke u kojima niko ne može da nas dobije.